Boža Spasić, stručnjak za bezbednost, ovoga jutra naš gost. Boža, dobro jutro. A ovo ne može ni on da razreši. Ne možete sigurno razrešiti. Ne, ovo niko. Mi čitamo razne naslovne strane, razne naslove, ali naslov svojevremeno pre 10 dana. Brutalno ubistvo. Muškarac likvidiran ispred teretane pa pobega. Čekajmo, ovo ni UDBA nije moglo. Nije, ali u moru želje da, eto, da požuju, da budete aktuelni. Da budu prvi pa ne... Tako da vam je umrli, u stvari, živo. Možda je ubica, ubio se i tako dalje. Pa evo, ne znamo stvarno. Ali evo, malo dokument državne bezbednosti, tajna službena beleška za Đinića, otkriva se sve o mafijaškim ubistvima. To su sve nerazrešena ubistva. Mi sećamo kad je Legija bio na vrhuncu, kad je ušao jedan put u kabinet ministra policije Duška Mihajlović i rekao, bila raspisana nagrada ko otkrije ova nerazrešena ubistva. I Legija mu je rekao, koliko ćete miliona meni da dati, ja znam sve ko je koga ubio. E, upravo tako. Licitacija. Pre neki dan su na tu temu, u stvari, moramo da kažemo, to su stvarno nerazjašnjene ubistva i društvo zanima ko je ubio te ljude. Ja sam i podelio tu negde tu kategorizaciju ubistva. Imate ubistva kriminalaca, imate ubistva političara, recimo, ne znam, Stambolića. A to su bili i za Miloševića i protiv Miloševića. To su razna ubistva. U toj špekulaciji, ovo o čemu je sad Kaća pročitala, Katarina, ti staviš, recimo, kad je ubijen Kundak ili, ne znam, direktor aerodroma, znaš, prenosili velike pare na kipar. Sve se izmišlja. Gde su te pare? Platio je Dinkić 100.000 dolara da se nađu pare. Ja sam bio na Kipru da vidim kako to izgleda i našao sam se, ja ne znam da ste to pričao, upoznao sam sa čovekom koji predstavlja sindikat bankara u svetu. Dakle, on je izvučen iz sindikata bankara u svetu, ali mu je dozvoljen pristup svakoj banci u svetu za račun. I ti odeš kod njega i daš mu 100.000 dolara i on će da ti nađe, ne na Kajmanskim ostrovima, nego gde god doćeš račune. Ja sam sedao s njim u Nikozi i pričali smo o tom i on kaže da je dobio od naše države pare, ali da kaže, mi nismo naši. Ali vidiš, kad je ubistvo, ti pokušavaš. Zato država stoji, para država stoji za takve ubistve. Ti pokušavaš ovim dezinformacijama, zapravo, da kriminalizuješ i ono što možda predstavlja političko ubistvo. Ne može niko da mi kaže da je recimo ubistvo Todorovića, Stambolića, Žike Petrovi, da je to kriminalno ubistvo, jer su se oni obračunali. Ne, to su politički, pazi, to je generalni sekretar. Ubistvo Bađe pripisuje se, ne znam, torba sa milijuna maraka. On je u tom času vršio dužnosti ministra policije. Bog i batina bio u policiji. I ti kažeš, ne, Bađe je sad zbog cigareta Šveca. Nije, to su politička ubistva. Pa su našli kao u nekoj torbi 700.000. I to stajala baš tu u kafani gde je ubica došao. Bađe je šeto tako 700.000. Mislim, to su takve stvari kojima neko očito želi da za... Ne, oni puštaju te priče da to nikad ne bude otkriveno. Nikad ne bude otkriveno i to je poenta da se zapravo takva ubistva ne otkrivaju. Nije to samo naša specifika, ima još, ali ovo je baš... Ali, evo, poslije 5. oktobra, tad su kujale razne državne tajne i nama radoznalima su nudili dosijeja. I recimo svako ovo ubistvo... Bilo je ime, prezime, koga je ubio, kad ga je... Koliko je plaćeno. Sve je bilo rešeno i kaže, ali to nema dokaza za sudski spor, nego, eto, to su samo osnovane sumnje. I nikad ništa nije razrešeno. Znači, sve ovo, ja sam čitao, ime, prezime, ko je koga ubio. Čekaj, i to su tajne službe ima. O čemu se radi? E sad, da li je to istina? To je upravo to što uzmete jednu službenu belešku koju je neki operativac, recimo na Voždovcu ili u Mladenovcu, napisao. Čuo u kafani. Jeste, rekao mu neki, evo ko što mi sad pričamo ovde, kiparske pare. Jer mi možda kažemo što je ovdje. Tako, kiparske pare. I on to napisao i to je ušlo u službenu belešku. I sada, pošto su bezvredne, zato i dolaze u javnost, nikakve podatke, ona konkretne, ne da je, nego je neko rekao i čuo. I to je, nažalost, upravo cilj da se tako te stvari za krvave. Ti znaš da je naša praksa bila ranije, kad se događala neka ubistva, ja govorim samo o teroristima u inostranstvu, uvek je bilo da smo mi brže bolje vikali, pobili se međusobno. To ste vi izmišljali. To je cijelo sve znao. Kaže, strada u obračunu... Jeste, u međusobnom obračunu... Emigranskog kvote. Emigranata i tako dalje. Mada moram da priznam, 2-3 puta smo ih zavadili.
Toliko da su oni stvarno poubijali između sebe. Ali nije baš uvek bilo tako. Nima, nikad nije bilo, ali to 2-3 puta je bilo. Mi smo kao bili dodatna. Šta je bilo? Vi ste mogli uvek da ih uvatite, evo upravo što ovde se pokušava na novac. Ovo je primio toliko para, a ona i zamisli, a te su pale bile namenjene tebi. I onda to krene. Tako da ta ubistva iz 90-ih koje se pokušava i stalno se vrti i tako da je, verovatno će ući u neku arhivu nerazješenih. Nema moguće da su ovde budalci i da su, i da su ovi, kako se zove, izvršioci već... Ali evo ovde kad gledamo galeriju tih likova, sve su to tvoji saradnici. Pobiše ti celu mrežu. Čekaj, to su ljudi koji su ubijali narodne neprijatelje po inostranstvu, došli su ovde i umjesto da postanu narodni heroji, svi su pobijeni. Često se govori u našoj javnosti zašto mi govorimo o Giški, o Arkanu i tako dalje. Ljudi, oni su želeli taj publicitet i oni su sami dok su bili živi ulazili u publicitet. Ne, oni se ih hvalili. Ali zašto? Arkan kad je počeo da gradi ovu kuću pored Zvezdinog sata, koju su oni kupili u Zvezdinu. Ti to ne znaš. Kupili ste vi, ali na Natalin... Ne, da, da. Arkan je dobio u kockarnici u Portorožu 60.000 maraka. Opeljašio braću Šaranović pokojne. I došao u Beograd i brže bolje. Moj načelnik mu je bio kum, inače. Interesantan je taj završetak tog kumstva. I onda je rečeno, ajde mi da smirim ovoga. I na ti 60 služba je dodala nešto malo para. I taj čovjek prodavao, to je bila sveća mala jedna... kućica tu na svom, i to je bio plac i tako dalje. Prema tome, mi smo to na ime Natalije, a za to vreme ona je stanovala u službenom stanu u 27. marta i ja sam išao, bio je mali onaj, beba je bio taj njen sin, onaj, ne znam kako se zvaša taj mali. Vojin jeste. I mi smo uvek u koverti nosili nešto malo para, on je bio po zatvorima ili ne znam gde je bio. I ono što je interesantno... Ali on se hvalio po Beogradu da je on ubio Đurekovića. Ali zašto sam ovo rekao? Zato što oni su se hvalili, jer oni u periodu dok smo mi kontrolisali tu mafiju u smislu usmeravanja jednog, oni nisu ništa radili u zemlji. Oni samo trošili kockalice, pijančili i tako dalje. Oni nisu pljačkali. Mi nemamo, evo, neka nađe neko šta je pljačkalo. Ne, oni su pljačkali drugi zapad. Tako je, i poslali smo i tamo i rekli, idite tamo, ima para. Oni su radili posao. I oni su ljudi radili, dolazili s parama i tako dalje. I oni su želeli taj publicitet, upravo nisu imali strah. Nisu radili s drogom, nisu radili ovo, kao što ovi sada se kriju, pa ti ne znaš koje su ovi... Juče u nekim emisijama analizira se kako je neki ubijen u Herceg-Novom, pa da li je sišao ni stepenik ili nije sišao, a mi ne znamo ko je. Zato mi znamo o ovim ljudima, jer oni su bili patriotski organizovani, a ono što su radili, radili su napolje, po našem ustavu i zakonu nas ne zanima što one rade napolje. Oni su slobodni bili građani. Dobro, i padali su često u zatvore. Proveli su pola života po Nemačke. Giška je proveo 5 godina. I to u najstrožijem zatvoru u Štajnhamu. A Arkan je, u pravu si ti, to mi je pričao, dolaze do službe, evo, take beleške. Neki čuje pa dođe, du-du-du-du. Dobro, vi ste organizovali... Sedi ovako u nekoj, ja ne znam kako se zove taj kafić, to je Separe bio, i sad on njima svima, šestorici, a oni blenu jezici do ovde, kako je on ubio Đurekovića. Sad on izmišlja celu priču, jer čovjek nije prišao Nemačkoj kad je Đureković ubijen. Dakle, nema ni osnova, ali on je pričao i onda, recimo, kad su ga zaustavili policajci... Čak u potemnici Interpola piše da je ubijen. E, ali vidi, zaustavi ga policajac i on mu kaže, pa ja sam ubio jednog ustašu. Izvinite, puštaju ga. Dakle, voleli su taj publicitet, ali Arkan, iako je to, mi smo mu... Ja sam morao da idem... i u zatvor da ga obiđem, da ne priča mnogo. Bila je ona ekspresa Srećaš politika. Ona je dnevno objavljivala šta je Arkan rekao, kako radi za drugu upravu. Da, on je pokazivao zdravstvenu legitimaciju. Ja sam overio tu zdravstvenu. To je mali pečat, onaj koji se stavlja one zdravstvene legitimacije, jer zbog ove bebe smo mu stavili. Savjezno super. Jeste, i to u Durmitorskoj. Daj da mu damo tu. Overavali smo mi i druge stvari. Recimo, neko ti radi, evo malo pre smo ti ja spominjali neke ljude oko Sindičića i ostali kojima si ti, do koji si ti dospio, služba ne može. Trudio si se, oni su radili godinama određene poslove za državu i naša država je bila veoma korektna. Recimo, nekima smo priznavali staž.
Čekaj, ali ti si njima svima završavao fakultete. I svi su završili višu turističku. Ne, čekaj, ti si njima svima delio diplome više turističke. Ovde završavao staž. I ubica, i ovaj čovjek što je ubio Luburića. I ne znam kome sve ovde po Beogradu. I najviše u Sarajevo sam izdao. Mi se često puta zanosimo... Čekaj, ste vi u SUP-u imali štampanje diploma? Imali smo štampariju koju danas nema, recimo, Nemačka obaveštajna služba. Jovo Popović je opremio tako dobro štampanje. To je institut za bezbednost. I onda smo dobili od Nemaca, to je Marko Nicović izvukao, neku drogu su otkrili i Nemci ga časte našu službu sa nekim aparatima za kopiranje. Dajte mi vidimo te aparate za kopiranje u institutu za bezbednost. Kad oni imaju svoj znak, znači sve što bi na njima kopirali ovo, to bi Nemci odmah znali šta radimo. Ide u Nemačku ambasadu. Ide u Nemačku i to ovde u ambasadu, pa oni šalju. I onda smo, kad smo radili ove operacije, što kažeš, štamparija, toliko dobro opremili da sam ja uzeo jedan kombi, imao sam baš kombi i odem u Nemačku da kupim papir. Znači, ništa nije štampano na našem papiru, ništa nije štampano što bi oni mogli da kažu da je, kad je onaj kombi došao, ja sam uzao to, baš bio je skoro na zemlji, svi su čudili zašto, niko nije znao zašto. Tako da i Nova Hrvatska... Što si svima izdavao diplome više turističke? Jesu oni otvarali kafiće, noše, kumlove? Tada je počela... Čekaj, čemu prodanje, kaže, nisu znali, ljudi završe sami. Nisu ljudi imali drugo šta da rade, Bog te malo. I onda ovaj kaže, ja bi otvorio u Sarajevu, ko sad se rećao. Ovaj dođe ovde jedan, on je napao, nije ga ubio, ali je napao neke ustaše u Italiji, nesrećnik. I osuđen, znali su da je bio u skolima u njima, ali on je pobegao kada je teo da ga ubije. I nije ga ubio i pobegao u zemlju. I posle 10 godina dolazi kod nas u službu. I kaže, ja bi otvorio jedan kafić. Pa mi treba da donese iz Trsta. I slušam kako razgovara sa starim kolegom. I ona je kaže, podaš ti ja pasoš da ideš. Zaboravljajući da je osuđen čovjek za pokušaj ubistva, 13 godina. I da mu pasoš, ovaj ode u Trst i ovaj govor. I odleži posle 10 godina, jer to su neopreznosti koje... Mogu je samo da mu da falsifikovan pasoš, nikad ne bi čovjek pao. I onda kad se vratio, oni kupovali su taj pribor za kafiće, za sve to živo. I kao legitimno vodili svoje živo, legalno. Jeste, ali ja nisam imao te diplome više turističke. Bila nestašica. Bila, nisu mogli da skinu sa neki. Onda je bila ovde u Novom Beoradu, gde je onaj biosko bio, šta je bilo, tu je bila viša turistička škola. I neki direktor, veoma korektan, dođe, ja počeo da ga lažem, nadaje službe te, ne znam, treba nam diploma, čujemo da se falsifikuju te trte, mrte, ovamo, namo. Da bi proverili. A čekaj, ti samo da imam još jednu diplomu, da vidimo mi da poredim. Da bi ti štampao. I njega gledao mene ispod oka i dade mi on čovjek i diploma, ali udarite ovde i rekao i pečat dole gde se potpisuje, da vidimo je li ima i pečate radnih, te švajcarskoj to ovo. I kad smo dobili, udri u štampanju, štancu, ono. Šta bi ti da završi? To, evo ti, može. Ovo, može. I to nikad niko nije proveravao. A nikad niko nije proveravao, zato što... Dobro, danas je vreme drugačije. Danas to baš ne bi moglo tako. Pa je, nažalost, oni su i mrtvi. Nažalost. Ovi tvoji diplomci su uglavnom mrtvi. Ali oni su bili, kažem, jedna specifična generacija, zato ih mi spominjemo stalno. A jesu oni bili heroje, su bili zlikovci? Šta su oni bili? Nisu radili u zemlji ništa. Ni predstavnici nekog vremena. Šta su radili, recimo, u zemlji od 80. godine do 90. Ako se dogodi, potuku se. Recimo, čuvena tuča kod tebe, kod Duge, na šinama, ne znam, Ranko Rubežić i jeste, znači, pesničenje i tako dalje. I to je, u službi se to slušalo, to se navijalo, malte ne se po ove okade stavljali. A čak ste i vi zavađali da se tu... Stavljali. Nismo, jer smo znali da će to da izvadi... A je služba organizovala ubistvo Ranka Rubežića? Ne, nikako. Ranko Rubežić nije bio predmet službe. Tu su pod određenim, evo, ovakvim okolnostima, uopšte nisam, evo, recimo, ja sam radio s tim ljudima. Ja nisam nikada znao, sem što smo uslušali o njemu. On je bio laki, šta je beše, ono... Dačulc. Prvi nosio bombu. I nas je začudilo to jutro, kad smo došli, kada mu je pucano na njega i tako dalje. Onda su umešali nešto, bili, ako sećaš, Jova Popović, svađe i tako dalje. Nikada Ranko Rubežić, ni za jednu službu, ja ne kažem, Savezna služba je... Zahvaljujući nekim operacijama, i Crnogorci su držali svoje veze, i Srbi su imali. A ko je držao te eskadrone smrti? Svaka
Republika imala svoje eskadrone smrti. Pa oni su, ja ne znam... Najjači je bio crnogorski eskadron. Vidi ovako, jeste, ali tih od 80. recimo do 90. godine, 91. niko nije ubio u zemlji, a da bi znali da je u službi. Znači, u zemlji nije bilo ubistava, evo ovome. Niko nije ubijen do, što kažete, oni su ubijeni. Tek kad je rastupilo, rasulo u službama i onda su se verovatno službe... Ja bih pre rekao ovako, kad govorimo o ovim ubistvima, to sam sada počeo da analiziram i razmišljam. Vidi ovako, postavlja se pitanje ko je naredio neka ubistva. Recimo, ko je naredio ubistvo evo, ovoga Bađe Stojčića? Ko je naredio ubistvo Kundaka? Ko je naredio generalni sekretar partije, Bog te mazu. A su to obračuni na vrhu? Ljudi misle da je to sve Milošević. To je obračun za vlast bio. Kakav, kakve kiparske pare, kakvi bakrači ljudi, šta vam je? I drugo, ne treba zaboraviti da u to vreme CIA već bila duboko umešana u poslove naše službe. I vrlo verovatno da je odgovarala destabilizacija. Zamisli kad ubiješ u nekoj zemlji zamjenika ministra. Znaš ti kako opada taj sistem bezbednosti, kako se ljudi osjećaju nesigurno. Krenulo je ubijanje Miloševića. A onda je krenulo ubijanje i kontra. I postavlja se pitanje... Da bi se Milošević predstavio, ubio kuma, čovjeka koji ga je stvorio. Ko je poznavao Miloševića i ko možda ga analizira, možda kaže. On nikad nije naredio ni jedno ubistvo, ali nije se protivio. Znači... Ali evo, to se znaš kako pričalo. Evo kako se pričalo. Kad je smenjen Ranković, vi znate, Tito je pročito tamo šta je imao na Brionskom plenumu, trt, mrt, i komisija zasedala i kaže Ranković ovo sve. Tito se nije bunio. On je mogao da kaže, čekaj, bre, jeste vi normalni. Znači, mislim da, kad je u pitanju Milošić, on je čuto, gledao i govorio to je to, ali mislim da su ti obračuni bili i obračuni oko vlasti, i obračuni oko svega, tako da vrlo teško i ovakvim sumnjivim službenim beleškama to narod izluđuje dalje. Te ne znam, ovo je te ono, ali... Kako je danas drugačije vreme? Mnogo je drugačije vreme. Mi imamo jako dobre službe sada, znate, ali u našoj javnosti žele da se predstave da je to slaba, nemoćna služba. Dobro, možda je to interes. Vidi, kad ja čujem Vučića, predsjednika Vučića kad govori, mi imamo jako dobre službe. One su tehnički opremljene u smislu presretanja tih razgovora. Ja lično znam na neke pozicije na koje su se smestili vrlo dobro među ekstremistima, ovim muslimanskim teroristima iz ISIL-a i tako dalje. Ali u javnosti se želi prikazati slaba služba. Pa se hoće da kaže, e, ova je bila dobra, ova ne, svaka služba je zavisno od svog vremena, ali vremena su bila potpuno drugačije. Bila velika zemlja. Znaš kako znači 22 miliona i ovi naši 5 miliona? To je katastrofa. Ali da li ti veruješ stvarno, Božo, da ovim krvavim obračunima Škaljarskog i Kavačkog klana već je možda 50 ljudi mrtvo, ubijaju se i u Beogradu, i u Crnoj Gori. I u sred belog dana. Da, u Latinskoj Americi. Da, tajne službe. Zar stvarno mislite da su to dva sela na ulazku? Majma, zar vi stvarno mislite da... A mi smo znali šta, ko jede u Frankfurtu, šta ko jede u Hanoveru. Oni hoće da mi kažu da ne znaju, prvo ovdje hoće da kažu, da ne znaju ko je ubio ove ljude iz ovog. A drugo hoće da kaže, ne znaju ko se ubija i ko naređuje tamo ili organizuje. Ja sam kod tebe u emisiji rekao, vodite računa, Škaljarski i Kavački klan, što mi volimo da pričamo, između ta dva klana se ubacio klan koji štiti vrlo verovatno služba državne bezbednosti i koji čisti teren. Ovako, ne može. Interesantno, oni hapse pojedine više. A da li je to rat Srbije i Crne Gore? Pa da li je rat Srbije i Crne Gore? Mislim da srpska služba u tim domenima u ovom momentu to ne radi, jer ona nema nikakav interes s obzirom na činjenicu da jednostavno je u stanju da to rastera, ali ne možeš nikad predvidjeti kada. Dovoljno je izazvati varnicu samo pričam, ona je kaže za tebe i tako dalje. Tako da mislim kad su u pitanju tajni rad, tajne službe, nijedno ovakvo ubistvo ne može da se dogodi. Šta mene buni, evo posljednju rečenicu, mene buni da od 1991. godine koje su bile ubistvo Mariću do, evo recimo, šta znam, do 2002. do Đinđića, da ti nijednom nisi čuo oglašavanje načelnika nekog resora državne bezbednosti. Ministar, vodimo istragu. Ja sam vam rekao kako vode istragu. Čitaju novine, gledaju ko je dao čitulj. To je čista dezancija. To možemo svi pričati sami. Prema tome, to je ono što nas navodi na pomisao. A zašto se služba, sad je prošlo vreme,
20 godina, šta vi još ste sada krijete? Dakle, to je ono što služba ili je uništila dokumentaciju... Ali kad čitam ove dosije... Evo ovako, ti si gledao svoj dosije, čekaj malo. Jesi, i ja sam gledao moj dosije, isti je ko Aleksandar Vučića. Bože, Spasić je ekstremista, ja sam bio ekstremista. Zašto, nemam pojma. Ali što da ti kažem, šta se događalo meni u tom dosije, evo bi trebalo da bude džak. Oni su sve brisali, gdje god doćeš, Katarina, tamo je bilo crnom olovkom. On kaže, ne znamo kako on živi kada on živi jako bedno. Siromaša, za mene piše tamo. On pošteno rekao, vidi da ja nemam lovu, nemam kintu. Ali on opet, te ne znamo, ovo radite, ono. Znači, službe apsolutno uništavaju. I sad kad bi ja otišao i ti u naše dosije, opet ne bi bilo nekih dokumenta. Recimo, oni su kod mene izvršili pretres stana. Kad sam radio Jane za Janšu i one ostale zna Marić kako je to bilo, to u mom dosijeu... Ne postoji. Ne. I onda postoješ pitaje, pa šta onda? Čekaj, evo reći. Pa u šta onda? Ja sam čitao svoj dosije. Naprimjer, nema da je kod mene u Dugi pisala Mira Marković. Da o Slobodanu Miloševiću. Ništa nema. Što ti dosije uopšte postoje? Pa postoje da... Kome su nikakav dokaz? Oni su samo zadržali kod mene ono što sam ja već, kad su me hapsili, dao iskaz koji sam potpisao. Normalno, to je. Onda ima svake godine... Od 78. izdaje se, Vrhovni sud izdaje dozvolu za prisluškivanje i kuće i posla. 10 tajnih pretresa stana, ali nema šta su tražili, niti ima šta su prisluškivali. Niti šta su našli. To je poenta. Mnogo je bolji u hrvatski moj dosije. To je kao u filmu profesionalna. Svi moji razgovori s Tuđmanom, sa ostalima. Evo vam slučaj kod Nemaca, recimo kada je bilo ovo suđenje, spominjamo ga često, Đureković. Vidosi Nobilo ti je pričao, ja znam i od drugih ljudi. Kad je otvoren taj dosije Đureković, tamo je bila svaka priznanica koju on primio kintu jednu u službe. Kod nas? Pa evo, nema. Kod mene recimo su vršili pretres stana, nema nigde zapisati. Ma nema ošte šanse da piše da je za... Znači, služba je do 2000. godine vrlo verovatno uništavala dokumentaciju. Moram da priznam, mi jesmo uništevali dokumentaciju u moje vreme. A s kojim ciljem? Ali viška, znaš kako je bilo? Ja sam baš razgovarao sa Petrom Gračanjem oko toga. Ono kad su Amerikanci prvi put upali u Irak, neko donio odluku na sivu vladi da se uništi sva dokumentacija. I mi svi po kancelarijima, dup, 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 ko budale, nalete smo na to, napuni smo džakove, ode unku i ispali se sve. Posle kaže, jeribe, kakve vi veze imamo s Irakom, Bog vas malo. Sa Sadamom Huseinom. Uništi smo sve živo. Bože, hvala najveće. Hvala puno.